Evo ga. Zdravo društvo, hello and welcome. Danas nećemo pričati o engleskom jeziku, ali ćemo zato da pričamo o dečijem unutrašnjem svetu, o emocijama i o tome kako vi kao neko ko je njima mentor, bilo da ste roditelj, nastavnik, učitelj ili šta god, kako da na bolji način izdejstvujete njihove emocije, pomognete im da nauče da se nose sa njima, a zatim i samim tim pomognete im da nauče koje ponašanje je, da kažemo, ispravno, a koje nije. U skladu sa tim, podsjetila bih vas na video koji sam pre godinu dana snimila vezano za tantrume i o tome šta su i tako dalje. Da ne dužim, danas ću se samo osvrnuti na to da šta se dešava. U toku samog tantruma se ne govori u smislu šta se radi, šta se ne radi. U toku tantruma se gradi odnos sa detetom. Dakle, pre i posle tantruma se radi na tome da dete razume emocionalna stanja, da razume ponašanje i tako dalje. U toku tantruma ste vi tu 100% prisutni. O čemu govorim? Dakle, kada dete plače, nećete mu prići sa samo pip, plaču, ili ne budi pekmeza, ili ne daj Bože još neke gore izraze. Dakle, u tom momentu vi detetu ne pomažete da nauči na koji način da izađe na kraj sa svojim emocijama. O čemu se radi? Vi možete pomoći detetu tako što ćete mu reći tu sam za tebe, stisni me onoliko koliko osjećaš tugu, ili stisni šakice ako osjećaš bes, hajde da, ne znam, izudaramo džak ako dete, da kažem, ima onaj džak, onaj bokserski. To je, mislim, po meni iskreno super način da izbaci bes, a da pritom ne uništi ništa okolo. O čemu se radi? Znači, vi na konstruktivan i konkretan način pomažete detetu da razume emociju i da izađe sa njom na kraj u toku tantruma. Vi gradite odnos sa detetom. Pre i posle tantruma se priča o emocijama i šta su itd. itd. U skladu sa tim ja sam mom sinu napravila, bukvalno nacrtala emocije, čisto da ih on bolje razume, i o svakoj smo posebno pričali. Koja kako izgleda, kad je koju doživeo, šta se dešavalo, tad prisjećali smo se situacije i tako dalje. Dakle, vi tako i radite na vokabularu deteta, a pritom ga i učite nešto konstruktivno i pametno. Šta je važno? Vi kada detetu date, da kažem, zeleno svetlo, da osjeća emocije koje osjeća, vi time gradite zrelu ličnost. Ličnost kakvih danas retko ima, zato što, nažalost, odrastanje, da kažem, moja generacija i generacija još ovih pre katastrofa, zato što deca su smatrana, da kažem, niko nije razumeo tu biologiju koja se krije iza. Zašto? Detetu je potrebno vreme da se prefrontalni korteks razvija. Potreban mu je mentor ko će ga naučiti kako. O čemu se radi? Detetu je aktivan simpatički nervni sistem. On ima mnoge funkcije, a jedna od jesu one 3 reakcije na stres, a to su beži, bori se ili zamrzni se. Dete u toku tantruma najčešće ispoljava neko od njih. Sad da se vratimo na emocije. Dakle, vi kada detetu date zeleno svetlo da osjeća šta osjeća, vi detetu pomažete da ono bolje izgradi odnos sa sobom i sa vama. A kada je reč o ponašanju, tu naravno automatski uzrokuje i bolje ponašanje. Zašto? Danas ćemo da vas upoznamo sa Mirkom i Nemirkom. Najvažnije stvari u vezi sa njima dvojicom jesu što Mirko i Nemirko ovako izgledaju. Zašto Mirko izgleda spokojno i srećno, a Nemirko ovako ljutito? Zato što mi već imamo unutrašnji kompas u nama koji nam govori kada smo nešto dobro uradili, a kada nismo. To svi osjećamo, i osim određenih, da kažem, tipova ličnosti koje nećemo spominjati danas, ali svaka zdrava osoba sa dobrim mentalnim zdravljem će osjetiti u sebi pozitivnu emociju kada uradi nešto dobro i negativnu emociju kada uradi nešto loše. To je razlog zašto njih dvojica ovako izgledaju, da bi dete slikovito shvatilo kakve emocije proživljavaš u tim momentima. Druga stvar, ti biraš ponašanje, a samim tim i posledicu. Mirkova posledica je nešto lepo, Nemirkova je nešto ružno. Zašto? Naprimer, nered u stanu, igračke pobacane. Dete Mirko će da pomogne mami da se skupe te igračke.
Posledica je više vremena za igranje sa mamom, lepši stan, više mesta za trčanje, više mesta za igranje. Nemirkova posledica jeste manje vremena sa mamom, jer mama mora da sređuje, ili sa tatom, jer moraju da sređuju. Stan koji je, ili kuća koja je prljava, gde dolaze mrvići ako ima mrvica na podu, i tako dalje, i tako dalje. Konkretna i jasna posledica. Što se tiče mirka, nikako da se uvode nagrade u smislu čokoladica ukoliko sredimo, ako se, ne znam, obuješ, dobit ćeš lizalicu, to je jako loše. Priznajem, i ja to ponekad radim, svi to mi ponekad radimo. To je lakši način, ali nije dobar. I toga morate da budete svesni i što više se trudite da ne radite to. A mi to radimo ponekad na nesvesnom nivou, jer smo mi tako naučeni. Obratite pažnju na to. Nemojte to preneti svoje deci. Dakle, uvedite mirka i nemirka i najvažnije jeste da pored same priče o njima, da ih odglumite, da koristite druge igračke, da uvedete sličice, pojmove sa kojima će dete to vidjeti, da pričate o konkretnim situacijama koje su se desile kada je dete proživljavalo neki tantrum, kada je možda pobacalo igračke i tako dalje. Šta je takođe važno? Kada dete ispolji nemirka, da tako kažem, neko negativno ponašanje, nekorisno ponašanje, vi možete detetu da stavite do znanja to na dva načina. Prvi način jeste tako što, koji je dosta nezdrav i loš, a to je tako što ćete urlati na dete, vikati, najgori scenarij, udarati ga. Znači, to je nekoristan i loš način i na duge staze vi ne gradite odnos. Vi sa tim možete dobiti dete koje će jednog dana imati 16 godina, društvo će hteti da, ne znam, da možda puše i on će hteti takođe da prati to društvo, da ide da puši i neće vama ništa o tome reći. Čak i da puši i da ne puši, neće vam ništa reći jer nema taj odnos, nema poverenja u vas. Druga stvar, vi možete da reagujete na način da dete, ne znam, razbije čašu. Slučajno, namerno, šta god. Da vi umesto na taj haos, da se usmerite na dete i da kažete ljubavi, šta se desilo? Da li bih hteo da mi objasniš šta se... Ukoliko dete u tantrumu, stop, pauza, znači vraćamo se na validaciju emocija. Ukoliko dete stane ili ukoliko možda čak besno nešto radi, vi, a procenite da nije tantrum, vi možete da priđete detetu, da ga pitate ili posle tantruma, zašto si to uradio? Da li si to namerno ili slučajno uradio? Kako si se osjećao kad se to desilo? Pokažete ove sličice. Znači, vi imate različite puteve. Vi možete to proceniti po sebi i po svom detetu koji je najbolji put u toj datoj situaciji. Ali vas molim da ne reagujete burno. Ostanite dosledni i see you